Ja sam mislio da ti znaš neku foru, a ti otišla tako da ti vrati kintu na lepe oči. Ili ima trojka? Čim trođe trojka, žešće mi pada koncentracija. Pandur! Gazi! Ko će bre, si lud? Gazi ga koga jebe što nije učio u školu! Gasi to, mamu ti jebem narkoman! Krsti ga borobutinu! Gasi to! Ajmo sad polako napolje. Brzo! Šta je ovo? Marihuana, a? Ruki gore! Širi noge! Gore ruke, rekao sam! Beremo jabuke! Ajmo, beremo jabuke! Dobar, beremo jabuke! Tako. Dobro, da vidimo ovdje. Pa šta je ovo? Šta je ovo, pitam te? Jebem li ti? Ti? Možemo se dogovorimo, skupimo neku kintu pa ti znamo, a? A što si ti ovdje, neki pregovarač, a? Što voziš tako ko manijak? Aj, Duni! Duni! Jao. Sine, pa ode dozvola, jebi ga, ode dozvola. Ej, jebote. Zemlja se raspada, ti piješ pivo, jeli? Boli tebe. Dolce Gabbana, a? Pa i njega ćemo da hapsimo. Da znaš? Odakle tebi ovoliko opijata, jeli bre? Nije naše, našli smo. Našao si? Kako ja nisam našao? Našao si. Ali šta bi sad mogli, majku? A? Trebalo je da ga zgazim. Aj ono, kerovi. Kako? Kerovi, ajde. Šta je rekao? Ajde. Da vičemo kerovi. Kerovi. Znači, to nemoj suzavac da radi. Kerovi! O, pustavi! Aj sad malo... Ajde, ko kuce, ajde, kako kaže kuce? Odakle vam bre ova vutra, jeli bre? A? Jao. Murija duva. A? Legalizovana ganđa. Ajde bre, pičke jedne, šta ste se ustrali, pa ja sam vaš. Drži. Ja ne mogu više. Stani bre. Kako sad sve ovo? Meni ništa nije jasno. Rezervista. A šta nas ložiš ovde ko bolide? Pa dosadno mi je, sine, jevote, pa ja 6 sati stojim ovde, treba zaustavljam neke ljude, jevote, pa... Jebi ga, mrzalo me, ja studiram. Treba se idem kod ortaka u Portugalu, otvorio neki kafić preko puta Afrike, ovako. Pa što ne odeš? Kolege mi uzeli. Okay, let's try something different.